Metropolitan prvi je počeo na ovim prostorima internet nastavu, odnosno online predavanja, polaganja ispita. Tako da su oni potpuno spremni ušli u ovu krizu sa prekidom nastave u ostalim ustanovama. Šta još u trenutku epidemije korone i zabrane kretanja i prekida klasične nastave kao novine uvode na Univerzitetu Metropolitan. Pričamo sa rektorom, profesorom doktorom Draganom Domazecu. Dobar dan, profesore. Rekoh, vi ste pioniri online učenja, sad se svi, ceo svet, čudi tome i oslanja na to, a vi ste davno počeli. Uvodite sada čak i upis na taj način, je li tako? Da, izuzetno ulazni ispit, prijemni ispit će biti online, znači normalni ispit je isto online, čekamo da se ukine vanredno stanje. Kakva je procedura tačno ovih dana i za praćenje nastave, i za polaganje ispite, pa eto i te pripreme za prijemni? Što se nastave tiče, student dobija dve stvari. Dobija raspored časova na kojima je ubio predavanja, profesor od kuće predaje, student i od svoje kuće isto preko računara prate, isto kao da su učionici, samo da je virtualna učionica, koristimo Zoom i druge softvere, ali pored toga dobije specijalno pripremljene nastavne materijale preko sistema za elektronsko učenje, da ima i testova, i vežbi, i interakcije, i teksta predavanja, videoa i tako dalje, što praktično niko ne nudi, jer mi smo to radili već 15 godina, se pripremamo. Mi smo znali da će ovakva situacija da bude, ali smo mi u roku od jednog dana prešli na kompletnu nastavu na ovoj način. I cela administracija tako radi i mislim da nije nikakva problem. Što se tiče prijemnog ispita, on će biti između 20. i 30. aprila, on će biti isto online, ali jedan na jedan. Svaki student koji će se prijaviti imaće određeno vreme kada će on može da polaže preko specijalnog softvera, ga pratimo šta ima na računaru, kamerom i tako dalje, da bi to bilo što legalnije. I mislim da nima nikakav problem. Mi smo napravili i da preko Zooma možemo da radimo konsultacije sa studentom, da ga prošetamo kroz naš prostor, da vidi. Imamo, znači, pripremu nastavu online i za oblast informatike, i za oblast menadžmenta, i za oblast dizajna, crtanja i tako da. Sada se ne vidi, profesor, uopšte kada će biti, ne samo u Srbiji, nego bilo gde na svetu, nastavljena školska godina. Licitira se datumima od juna pa do oktobra meseca. Dakle, čak i ako se ne desi da se klasična nastava vrati u svoje uobičajene tokove, vi ćete sprovesti sve ispitne i obaveze oko prijemnog, je tako? Oko prijemnog, da. A što se regularnih ispita, ako slučajno ne bude ukinuto vanredno stanje, tražit ćemo dozvolu ministarstva da organizujemo online ispite, imamo tehnologiju za to. Radili smo, recimo, imamo studenti iz Australije, iz Amerike i tako dalje, i mi sa njima imamo te ispite, da ne morate da ostane u Beograd. Tako da nama je to normalno. Ako bi slučajno, ne daj Bože, da treba i sledeća školska godina ovako da bude organizovana, nama neće biti nikakav problem, kao da ste učionici prati raspored časova, 20 časova nedeljno imamo online za svakog studenta i tako dalje. Moram na kraju da vas pitam za nešto što je vaše lično, valjda ste na osnovu toga i formirali Metropolitan, vaše iskustvo neprocenjivo. Dakle, sa studentima ste prošli najteži period, to je bilo bombardovanje, pa ste u vladi Srbije držali resor nauke opet u jednom izuzetno teškom periodu. Jeste li optimista? Hoćemo li sa što manje štete izaći iz ovog problema? Pa ja sam po prirodi optimista, normalno mora mnogo da se radi, da se pripremi i uvek kad imam problem, ja još bolje radim. Tako da, mislim mi smo naviki ko narod na stalno rešavamo probleme i zato smo prilagodili od toga. Ja se svećam u Singapuru, sad ne kiša, a haos u svakom. I ovdje sad ne kiša, nema toliko sabora, haos, ne pravi ti na haos. Da, tu ste u pravu. Mnogo vam hvala, pratit ćemo dalje kako vam ide. Ja verujem da će biti dobro i sa nastavom, ali i sa pripremama i prijemom za prijemni. Hvala najlepše. Sa Univerziteta Metropolitan rektor, profesor dr. Dragan Domazet.